to je očito strategija onih koji otvaraju sada prečistač u Subotici zbog toga što su i autoput tako otvarali, pri čemu znamo da još ni dan danas nije otvoren. Čak znamo da ni projektno-tehnička dokumentacija za autoput nije okončana. Znamo da je više puta najavljivano otvaranje Y kraka, pri čemu danas ne znamo šta se tu dešava. Moguće je da će se i tome pristupiti u sljedećim nedeljama nekoliko puta. Uglavnom, mislim da prisustujemo jednoj kerećoj komediji kada se drugi, treći put otvara ono što je praktično okončano i završeno i što je u funkciji unazad pre godinu i po dana. Mislim da se praktično radi o ubiranju političkih poena, što mislim da je legitimno u izbornoj kampanji, samo mislim da nije korektno, nije pošteno prema onim ljudima koji su izneli teret te odluke, koji su izneli teret realizacije te investicije, njihovo potiskivanje i njihovo čak i nepominjanje u ukupnoj priči, mislim da naprosto nije pošteno.